Gospodine Gajoviću, na radio danima jesenjim 16. po redu, juče se razgovaralo najprve o tome, uvek kažete da je to prvo pitanje koje vam postavljaju novinari. A kakvo je stanje u medijima? Da li se išta poboljšava? Jesmo li zaista u tom medijskom mraku o kome govorimo često? Rekli ste ne. I nije baš tako katastrofalna situacija, mnogo se toga promenilo, radio traje i to je dobra vest. Ali država mora i može da učini još mnogo toga. A prvi korak je upravo izrada nove medijske strategije. Hajmo da negde u kratkim crtama podsjetimo šta ste to rekli juče svima na otvaranju radio dana i eto, kakve su negde vaše prognoze? Hoće li radio uspeti da možda bude, ako ne jednak, bar malo ispod televizije danas? Situacija u srpskim medijima nije sjajna, ali je jako daleko od one dramatičnosti koju neki akteri na medijskoj sceni prizivaju i stalno je ističu. Ja mislim da je situacija sasvim korektna, sasvim, rekao bih, normalna, prirodna i da se ni po čemu ne razlikuje od medijskih scena u Evropi. Često putujem, često kontaktiram sa predstavnicima medijske scene izvan Srbije i ja ne vidim da je ovde bilo šta drugačije. Naprotiv, mislim da je mnogo bolje nego u mnogim evropskim zemljama, pre svega činjenicom da postoji ta jedna, to tako kažemo, jedan taj pluralizam, ta jedna raznolikost medijske scene i medijskih aktera i uvek kažem da imamo 12 dnevnih novina i oni su sve različite. Imamo veliki broj televizijskih i radio stanica koji su potpuno sve različite. Možda neki su muzički, ali i u tim muzičkim, da tako kažemo, sadržajima su različite muzički žanrovi. Prema tome, a ta razlikost, ta različitost sadržaja nam daje pravo da kažemo da je ovde scena slobodna, demokratska, ničim uslovljena, ničim, nikakav medijski mrak ne postoji, što takođe neki neprincipijalni umeju da to nekako podstaknu kao jedan minus domaće scene. Napadi na novinare koji se tako, da tako kažemo, eksplicitno stavljaju u prvi plan. Napadi na novinare postoje svuda. Uostalom, napadi na bilo kog građanina Srbije takođe postoje. Sad to što je neko novinar, a neko nije, pa je to sada napad na nekoga ko se bavi novinarstvom, naravno da kod kolega izaziva jedan određeni revolt i oni to naravno postavljaju na jednu vrlo visoku informativnu tačku. Naravno da ja kao državni sekretar Ministarstva kulture i informisanja i ministarstvo uvek osuđujemo svaki napad, fizički, verbalni ili bilo koje druge vrste na novinara, baš kao što osuđujemo svaki napad na bilo koga građanina Republike Srbije. U tom nekom smislu, moje mišljenje znači da je medijska scena sasvim na jednom korektnoj visini. Naravno da može biti bolja i ja lično verujem da posle ovih medijskih reformi koji su u toku, da ona može da bude još bolja i bit će. Ja sam veliki optimista u tom nekom smislu, ali ne dozvoljavam da bilo kojih od tih nekih, rekao bih, zaista neprincipijalnih koalicija medijskih zajednica stalno i neprestano potenciraju da je ovde dramatično loša situacija kada su u pitanju novinari i udruženja i kada su u pitanju mediji. Ja se sa tim nikako neću složiti, uostalom, ajde da sačekamo pre svega završetak medijske strategije, za koju ja navijam i sve snage da se privede kraju kako treba, da ona zaživi i da posle toga uđemo u period kada ćemo menjati i dopunjavati set medijskih zakona koji će sigurno
doneti boljitak medijskoj sceni i onima koji se nalaze na njoj. U tom smislu, mislim da će se menjati i dopunjavati sva tri medijska, naravno, zakona, jer zub vremena je već učinio dosta toga da su oni malo zastareli, a i mnoge stvari nismo mogli da predvidimo kada su ti zakoni rađeni 2013. godine, a 2014. usvojeni u Skupštini, ali svim tim neprincipijalnim činiocima naše medijske scene, koji su vrlo glasni i vrlo su jaki u svojim lobijima da prikažu da je ovde stanje katastrofalno i dramatično, ja samo postavljam jedno pitanje. Neka mi kažu definiciju ko je novinar. Definicije nećete naći nigde. Nigde nećete naći definiciju šta je novinar i ko je novinar. I onda postavljam pitanje, logično, a kako mi znamo da je napadnut novinar, ako nemamo definiciju ko je taj koji se bavi novinom? Ko je novinar? Znamo ko je advokat, znamo ko je doktor, mislim na lekara, medicinske struke, znamo ko je bankar, ali mi nemamo ni u jednom zakonskom aktu ko je novinar. I od tog definisanja ko je novinar, beže mnogi iz njima poznatih razloga, a ja im samo onda postavljam pitanje, ajmo prvo od toga da počnem od te osnove, pa da vidimo onda da li je, ko je napadnut i u tom nekom smislu. Naravno, da ponavljam, osuđujemo svaki napad na bilo kog ko se bavi novinarstvom i bilo kog građana Srbije, meni je to definitivno gotovo, da tako kažem, jednako, iz prostog razloga što niko ne može u ovoj zemlji gde ne samo ja, nego i vlada Republike Srbije i predsednik stalno insistiramo na vladavini prava. To je jedna cilj gde uređujemo zemlju na način kako ona treba da izgleda i kako bi svi uživali upravo u tom jednom kvalitetu i života i sigurnosti. Mi u ovome trenutku naravno pokušavamo upravo i nastojimo, država nastoji da upravo medijskim reformama podigne kvalitet ne samo novinarstva, već i osigura jednu stabilnost svima onima koji se bave tim, po meni, još uvek lepim pozivom. Ja ga nikad neću ružiti i nikada neću loše o njemu bilo šta reći, uz još jednu napomenu, a to je da meni kao državnom sekretaru su svi oni koji se bave medijima su apsolutno isti. Ja ne pravim nikakvu razliku, ja nikoga ne diskriminišem, ja apsolutno, meni su sva udruženja, svi članovi svih udruženja, uključujući naravno i oni koji nisu ni u jednom udruženju, potpuno jednaki. Iz tog razloga ja, obilazeći Srbiju i videći gde su neuralgične tačke medijske scene Srbije, potpuno, da tako kažem, sagledavam da nije situacija, naročito na ekonomskom planu, dobra u unutrašnjosti i nama kao Ministarstvo kulture i informisanja i koji radimo, jel da, na normativi, nama je cilj naravno da normativom ojačamo medijsku scenu u unutrašnjosti s jedne strane, a s druge strane da konkursima za medijske sadržaje, jel da, doprinesemo kvalitetu sadržaja onoga što se emituje bilo na radiju, bilo na televiziji ili, jel da, u štampanim, odnosno online internet medijima. Na vaše pitanje, naravno, odgovaram u potpunosti i kada je u pitanju radio program, ja mislim da je ovo vreme radio i da on već sam po sebi je na jednom vrlo visokom nivou kad je u pitanju informativa u Srbiji. Kao najbrži medij, to znači, kad kažem brzina, onda znači sa lica mesta odmah možete da se uključite u program i da kažete to što hoćete, gotovo istovremeno na nekoliko trenutaka posle, jel da, nekog dešavanja ili događaja ili u toku samoga događaja. Mislim da ta brzina je velika prednost radija, s jedne strane, s druge strane, radio danas prate svi,
To je takođe jedna činjenica od koje ne možemo da pobegnemo. I treća stvar, to je da radio je, dokazao svoju vitalnost, svoju žilavost, svoju otpornost prema svim nedaćama koji su ga vremenom ili svojevremeno zatekli, smatrajući da je televizija ta koja će ugasiti radio. Srećom, to se nije desilo, niti će se desiti, jer radio je ponovo u modi, on je trend ne samo u Evropi, već u svetu. Dobro je da radio stanice međusobno sarađuju na način koji mislim da mogu mnogi drugi mediji da uzmu kao modalitet saradnje s jedne strane, a s druge strane ta jedna zajednica kao što je upravo RAB udruženje, odnosno RAB Srbije kao udružene radio stanice sa toliko članova, to je jedna snaga na koju se mora računati i velika je šansa radija u periodu koji nas očekuje i tu šansu ne treba ispustiti. Naprotiv, tu saradnju, tu umrežavanje, da se podigne na još viši nivo, da se teži da jednoga dana dođemo do te digitalizacije radija, što mislim da će tek onda radio biti potpuno suveren i ja uopšte ne sumnjam da će biti slušaniji i gledaniji, da tako kažem, gledaniji od onoga što gledamo, a to je televizija.